avvicinate Mesta, qui da Poato, che è il nostro Adamo. Pošto je dame i gospodo odbornici, srdečno vas pozdravljam na današnjoj sednici. Ti ste to i Ljeni Šurajim, ti ste to naš Bog. Uzeli ste od mene kada moj lešen. Današnjoj sednici prisustuje predsjednica opštine Čoka, gospodja Stana Djember, zamjenik predsjednika je odsutan, prisustuju članovi opštinskog vijeća opštine Čoka, osim budovača Radovana, tu je pomoćnik predsjednice opštine Čoka, tu su načelnici, šefovi odeljenja opštinske uprave opštine Čoka, naravno tu je i zamjenik načelnika opštinske uprave opštine Čoka. Našoj sjednici prisustvuje i direktor javnih ustanova sa teritorije naše opštine i javno komunalnog preduzeća. Tu su i predstavnici medija, i da li je tu predstavnica samostalnog sindikata opštine Čoka, ne znam, i ona je pozvana. Još jednom srdačno vas pozdravljam i dobrodošli na današnju sednicu. Na osnovu člana 116 poslovnika o radu Skupštine opštine Čoka, otvaram 13. sednicu Skupštine opštine Čoka. Krši i kriši od tešta je tudi jedan ukren i ne sasti za jednog otvodih soko svoj jedan i ben. Mennyit on csóka kösé képcső testület, ének 13. ülését. Kérem, hogy tartsunk népsorolvasást. Majd le, adjunk a prozitkó. Ivana Naumov, Nebojša Vukovics, Ivan Andrić, Zoran Budus, Dragana Šalabov-Pasa, Darko Bedek, Luka Vidarković, Ode. Lena Šilić, Aleksandar Bogdanović, Josip Češljar, Olnica Jović, tu, Petar Rimović, Dušan Jovanov, Ema Lidis, tu, Dobrovitova, Irakeli, Lengyel Anna, Olaj Tibor, Szemeridi Ernő, Mária Szigána Ella, Ábrahám Ildikó, Varga Károly, Kristó Zsika, Milán Kovács Novácsán, Teodor Bánki. Odbornici Ana Lengyel, Dušan Jovanov, Snežana Adžić, Uda Kedić, Teodor Bandić i Lena Šili javili su svoje odsustvo sa današnje sednice i shodno tome opravdano odsustvuju. Konstatujem da je prisutno ukupno 15 odbornika, te postoji kvorum za punovažno odlučivanje. Megalopito moj tizan, to načinom po jedan, energije je tajem ribeno kipše, tešto je dento kipeše. Pre utvrđivanja dnevnog reda današnje sednice, shodno članu 122 poslovnika Skupštine opštine Čoka, prelazimo na usvajanje izvoda i zapisnika sa 12. sednice Skupštine Čoka. Čugo ga šike išće tešvjeti na kviđerendi soba i zatanak sa susom keteli soko solopjan o moji liš napirendinek epogodaš edujt atirinko kipše tešvjet tizan keteli kudi širo kisuju jajzir konjiki ono te epogodaš edujt. Otvaram pretres povodom ove tačke dnevnog reda. Daj neko traži reč. Molim Vlakina Kuzara se ulašu. Ukoliko ne zatvaram pretres, vezaramo vitat, pitam odbornike koji za prihvatanje izvode i zapisnika. Kivano jezve klinju i kivano teat pogodaša, melet, kirim za vozung. Molim glasajmo. Hvala lijepo, kresujem sebe. Konstatujem da izvodi zapisnika sa prethodne sednice jednoglasno usvojen. Megala pitam je jezve klinju i kivano teat. Az előző ülésre egyhangulag elfogadtuk. Za današnju 13. sednicu Skupštine opštine Čoka predlažem sljedeći dnevni red.
Tačka 1. Predlog odluke izmjene i dopune odluke o pribavljanju, raspolaganju i upravljanju stvarima u javnoj svojini opštine Čoka. 2. Predlog odluke izboru najpovoljnijeg ponuđača i pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka putem prikupljanja pismenih ponuda. 3. Predlog odluke o uklanjanju objekta u Čoki, ulica Potiska, broj 51. 4. Predlog odluke o utvrđivanju visine naknade za rad u povremenom radnom telu Savjeta za zdravlje. Tačka 5. Predlog rešenja o imenovanju lokalnog savjeta roditelja opštine Čoka za školsku 2021-2022. godinu. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj rada opštinskog veća opštine Čoka za period od 1. jula do 30. septembra ove godine. Tačka 7. Predlog zaključka o usvajanju izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čoka za period od 1. januara do 30.6. ove godine. Tačka 8. Predlog zaključka o prihvatanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana predškolske ustanove Radost Čoka za radnu 2020-2021. godinu. Tačka 9. Predlog zaključka o prihvatanju predškolskog programa predškolske ustanove Radost Čoka. 10. Predlog zaključka o prihvatanju godišnjeg plana vaspitno-obrazovnog rada, dnevnog smeštaja, nege i društvene ishrane dece predškolskog uzrasta predškolske ustanove Radost Čoka za period 2021-2022. Tačka 11. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o radu osnovne škole dr. Tihomir Ostić iz Ostićeva za školsku 2020-2021. godinu. 12. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Ostić iz Ostićeva za školsku 2021-2022. godinu. Tačka 13. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada osnovne škole Servo Mihaj u Padeju za školsku 2020-2021. godinu. 14. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole Servo Mihaj u Padeju za školsku 2021-2022. godinu. Tačka 15. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o radu osnovne škole Jovan Popović Čoka za školsku 2020-2021. godinu. 16. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole Jovan Popović Čoka za školsku 2021-2022. godinu. Tačka 17. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na plan i program rada sa finansijskim planom Crvenog krsta Čoka za 2022. godinu. I tačka 18. Odbornička pitanja. Most előter érteném a képviselő testület mai 13. ülésének napirendi pontjainak javaslatát, és pedig a következőképpen: egy Csókaközség köztulajdonában lévő javak megszerzéséről, rendelkezéséről és kezeléséről szóló határozat módosításáról és kiegészítéséről szóló határozat javaslat, 2. Csókaközség köztulajdonában és szükségletégre ingatlan beszerzéséről szóló írásbeli ajánlatok begyűjtésének eljárásában a legkedvezőbb ajánlattevő kiválasztásáról szóló határozatjavaslat, 3. Csókán a Tiszamente utca 51-es szám alatt levő épület eltávolításáról szóló határozatjavaslat, 4. Az egészségügyi tanács ideiglenes munkatestületének munkájait reálló térítmény megállapításáról szóló határozatjavaslat, 5. Csókaközség helyi szülői tanácsának 2021-2022-es iskolaévre való kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 6. Csókaközség községi tanácsa munkájának 2021. július 1-től 2021. szeptember 30-ig terjedő időszakra vonatkozó jelentésének jóváhagyásáról szóló záróhatározatjavaslat, 7. A Csókai Kommunális Közbeállat ügyviteli programának 2021. január 1-től június 30-ig terjedő időszakra vonatkozó tervezet és megvalósított tevékenységei összehangoltságának mértékéről szóló jelentés elfogadásáról szóló záróhatározatjavaslat, 8. A Csókai Öröm iskoláskori előtti intézmény 2020-2021-es munkaévre vonatkozó munkatervének megvalósításáról szóló jelentés elfogadásáról szóló záróhatározat javaslat, 9. A Csókai Öröm iskolás előtti intézmény iskoláskori programának elfogadásáról szóló záróhatározat javaslat, 10. A Csókai Öröm 2021-22-es munkaévre vonatkozó nevelő-oktató munkájáról, az iskoláskor előtti gyermekek nappali elhelyezéséről, ápolásáról és közétkeztetéséről szóló terv elfogadásáról szóló záróhatározatjavaslat, 11. A Tiszaszentmiklósi dr. Tihomir Ostrich általános iskola
2020-2021-es iskolai évre vonatkozó munkajelentésének jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 12. Tiszaszent Miklósi dr. Tihomir István Poszvity általános iskola 2021-2022-es iskolai évre vonatkozó munkatervének jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 13. a Padai Szervó Mihály általános iskola 2020-2021-es iskolai évre vonatkozó munkatervének megvalósításáról szóló jelentés jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 14. a Padai Szervó Mihály általános iskola 2021-2022-es iskolai évre vonatkozó munkatervének jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 15. a Csókai Jován Popovics általános iskola 2020-2021-es iskolai évre vonatkozó munkajelentésének jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 16. a Csókai Jován Popovics általános iskola 2021-2022-es iskolai évre vonatkozó munkatervének jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, 17. a Csókai Vöröskereszt 2022-es évi munkatervének és programának a pénzügyi tervvel együtt történő jóváhagyásáról szóló záróhatározat javaslat, és végül 18. tanácsnak egy kérdése. Tali ima neko predlog za dopunu ovog dnevnog reda koji sam predložio? Ukoliko ne, predlažem da glasamo o dnevnom redu. Pitam odbornike koji za usvajanje predlože da dnevnog reda. Timo je vaš od napinan da podaša mellett. Kirem sa vlasnog. Hvala lijepo, Krstven Sipen. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi dnevni red. Megállapítom, hogy a napi rendi javaslatot egyhangulag elfogadtuk. Prelazmo a razmátrányi prvetecske dnevnog reda, predlog odluke izmjene i dopune odluke o pribavljanju, raspolaganju i upravljanju stvarima u javnoj svojini opštine Čoka. Átérünk a napi rend első pontjának megvitatására, Csoka községi köztulajdonában levő javak megszerzéséről, rendelkezéséről és kezeléséről szóló határozat módosításáról és kiegészítéséről szóló határozatjavaslat. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnelo je Skupštini opštine Čoka predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o pribavljanju, raspolaganju i upravljanju stvarima u javnoj svojini opštine Čoka radi razmatranja i usvajanja. Komisija za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt, o čemu je obavestila Skupštinu opštine Čoka sa predlogom da se usvoji akt. Zamolio bih Davidov Gavrila da u ime predlagača da kratko obrazloženje predloženog akta. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Materijal ste dobili za ovu sednicu Skupštine, ja bih vam ipak rekao par rečenica samo o suštini stvari. Radi se o tome da ukoliko budemo izglasali opštinsku odluku da pribavimo nepokretnost Ostojićevu, samim tim ćemo obavezati našu predsjednicu opštine Čoka da taj ugovor potpiše, poveri kod notara i ovaj pravni posao realizuje. Međutim, pre potpisivanja ugovora po našoj opštinskoj odluci predsjednica je obavezi da pribavi mišljenje pravobranioca. Mi kao što znamo, pravobranioca nema. Meni je poznata činjenica da opštinsko rukovodstvo ulaže značajne napore i svo vreme je ulagalo da se nađe adekvatna ličnost da obavlja taj posao, međutim iz raznoraznih razloga neko nije mogao da prihvati, neko nije hteo, neko nije smeo, postoje raznorazni razlozi, suština priče je u tome da mi pravobranioca nemamo. Postavlja se onda pitanje kome ona da se obrati. Rešenje za to daje član 39 Zakona o javnoj svojini, koji kaže da to mišljenje može dati ovlašćeno lice opštinske uprave koje je zadužena za poslove imovinsko-pravnih pitanja. Tako da na taj način i ovo možemo veoma uspešno da rešimo. Shodno ovom što sam rekao, ja bih zamolio prisutne da pre ovaj predlog izmene dopune ove opštinske odluke podrže i izglasaju. Hvala vam. Za sad toliko, ako ima pitanja, tu smo. Najlepše hvala. Otvoram pretres, megni tomo vitat. Da li neko traži reč, povodom ove tačke dnevnog reda? Ukoliko ne zatvaram pretres, bedarom i vitat. Pitam odbornike koje za prihvatanje ove odluke. Kiva na hotar za teatko vodačno helet. Moje zglasajmo, kivim sa vas zvuk. Hvala lijepo, krstven Stipen, konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena.
Megalapítani a határozatot egy hangulag elfogadtuk. Prezmen az mátrányi druge tačke dnevnog reda, predlog odluke izboru najpovoljnijeg ponuđača i pribavljanju nepokretnosti u javno svojim opštine Čoka putem prikupljanja pismenih ponuda. Átérünk a napirend második pontjának megvitatására, Csuka község köztulajdonában is szükségletére ingatlan beszerzéséről szóló írásbeli ajánlatok begyűjtésének eljárásában a legkedvezőbb ajánlattevő kiválasztásáról szóló határozatjavaslat. Obaveštavam vas da je opštinsko veće opštine Čoka na svojoj sednici 15. oktobra donelo zaključak o utvrđivanju predloga o izboru najpovoljnijeg ponuđača i pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka putem prikupljanja pismenih ponuda, a na osnovu predloga Komisije za prikupljanje ponuda, pismenih ponuda u postupku pribavljanja nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka za izbor najpovoljnijeg ponuđača. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnela Skupština opštine Čoka predlog odluke o izboru najpovoljnijeg ponuđača i pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka putem prikupljanja pismenih ponuda radi razmatranja i usvajanja. Komisija za urbanizam, stambeno-komunalne djelatnosti i zaštitu životne sredine dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt, o čemu je obavestila Skupštinu sa predlogom da se predloženi akt usvoji. Ponovo dajem reč zameniku sekretara Skupštine Čoka, koji je ujedno i predsjednik Komisije za prikupljanje pismenih ponuda u postupku pribavljanja nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka. Ima reč gospodin Gavrilo Davidov. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Mi smo na naš raspisani oglas koji bi objavljen u dnevnom listu Kikinske novine očekivali prijavu kandidata koji će ponuditi svoje nekretnine na području Užev centra mesne zajednice Ostićevo. Na raspisani oglas javio se jedan jedini ponuđač, to je gospodin Radivoj Jelovac iz Zrenjanina, koji je za svoju nekretninu tražio 3.200.000 dinara. Komisija je naravno proverila sve što je gospodin Jelovac podneo, prijava je bila uredna, to je bilo u redu, izvršio uvid u odluku budžeta opštine Čoka i video da su budžetom opštine Čoka predviđena i utvrđena sredstva u iznosu od 3.200.000 dinara. Zatim je sproveden postupak javne nabavke ovlašćenog odgovornog procenitelja koji je bio dužan da izvrši procenu tržišne vrednosti te nepokretnosti kao najpovoljniji ponuđač u tom postupku posebnom. Izabran je Špika Inženjering iz Kikinde. Gospođa Senka Špika izašla na licu mesta, izvršila je procenu, podnela je izveštaj koji je bio poprilično obiman i utvrdila je tržišnu vrednost tog objekta u iznosu od 3.526.478 dinara. Sad ovako malo da sumiramo stvari, obzirom da je budžet predvidio 3.200.000, ponuđač, vlasnik je ponudio 3.200.000, procenjena vrednost je na 3.526.488, to znači da mi ovu nekretninu možemo kupiti za 3.200.000, što je ispod procenjene tržišne vrednosti. Time, obzirom da je sproveden postupak, bit ću slobodan da konstatujem da ipak smo u budžetu ostavili, odnosno zaradili, odnosno nismo potrošili 326.488 dinara, što je po meni značajna stavka. Za sada toliko, hvala na pažnji, ukoliko bude bilo pitanja, stojim vam na raspolaganju. Hvala vam. Zahvaljujem se zameniku sekretara Skupštine opštine Čoka. Otvaram pretres predmeta novitata. Izvolite. Zatvaram pretres predmeta novitata. Pitam odbornike koji za prihvatanje odluke, kivo na odar za teatro daša medet. Molim vas glasujemo. Hvala lijepo, profesor Sipan. Konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena. Megalaptom je hotar za to većan kolog ja pogotuk. Prelazimo na razmatranje treće tačke dnevnog reda, predlog odluke o uklanjanju objekta u Čoki u ulici Potiska broj 51. Ati Rinko Napirent Horbenik Punćanak Megito Tašara Čuka na Tisomenta u Copretven gdje sam lot lebe i plet etavol Tašara u Sulu hotar za tjelošlot. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnela Skupština opštine Čoka predlog odluke o uklanjanju objekta u Čoki na adresi ulica Potiska broj 51 radi razmatranja i usvajanja.
Komisija za urbanizam, stambeno komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine je dala pozitivno mišljenje na predloženi akt. O tome je obavestila Skupština opštine Čoka sa predlogom da se usvoji akt. Otvaram pretres povodom ove tačke dnevnog reda. Meritorno pitam, da li neko traži reč? Ukoliko ne, zatvaram pretres, meritorno pitam. Pitam odbornike koji za prihvatanje ove odluke. Kivonom hvatam za te apove naša naradac. Mene zglasajno, kinem sa ovom slu. Hvala lepo, krsujem sefen. Konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena. Megalopte mi je otak, zato nećemo uloga efogatog. Prelazimo na razmatranje četvrte tačke dnevnog reda, predlog odluke o utvrđivanju visine naknade za rad u pobrednom radnom telu Saveta za zdravlje. A tirin konoprijent, neljedi pontjana, pregvito tašara, zagišćeg i tonač, idej ga neš nunka, da što je ti nunka, jer je te jaru, ti ritmini, megalopi tašara, osulu, otak, zato ti ovašlot. Na osnovu ovlašćenja propisanim članom 78 poslovnika Skupštine opštine Čoka, Komisija za kadrovska, administrativno i mandatno imunitetna pitanja i radne odnose, podnosi Skupštine opštine Čoka predlog odluke o utvrđivanju visine naknade za rad u povrednom radnom telu Saveta za zdravlje radi razmatranja i usvajanja. Opštinsko veće opštine Čoka je svojim zaključkom sa 43. sednice od 11. oktobra dalo pozitivno mišljenje na predloženi akt sa predlogom Skupštine opštine Čoka da isti akt usvoji. Molio bih predstavnika predlagača Davidova Gabrila da da kratko obrazloženje predloženog akta. Izvolite, gospodine Davidov. Hvala, gospodine predsjedniče. Savez za zdravlje opštine Čoka održao je svoju sednicu gde je oformio svoje povremeno radno telo u cilju izrade plana zdravlja opštine Čoka. Taj plan su dužni da izrade sve opštine. E sad, shodno tome, da bi se skupili ti podaci shodno anketnom upitniku što smo dobili što iz ministarstva, što od koordinatora koji su zaduženi s nama zajedno, jel da nam pomognu u izradi toga, formirano je povremeno radno telo. Postavilo se pitanje naknade za rad članova povremenog radnog tela, a kao krovna odluka za predlog ove odluke jeste jedna opštinska odluka iz 2019. gde se kaže da sva radna tela i komisije Skupštine opštine imaju pravo na naknadu za svoj rad i putne troškove. Ta naknada je utvrđena u toj odluci od 1000 dinara. Shodno tome, sačinjen je predlog i dostavljen cenjenom naslovu da razmotrite. Hvala vam na pažnji, ako ima pitanja, tu smo. Hvala lepo. Otvaram pretres, menjite mobitat. Izvolite. Ukoliko nema pitanja, zatvaram pretres, bez zarobno mobitat. Pitam odbornike koji za prihvatanje odluke, kima da hotel za te pogodaša nadat. Moje zglasajmo. Hvala lepo, krsujem sepen. Konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena. Megalopitum je hotar za tot ećam uloga efogatog. Prelazimo na razmatranje pete tačke dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju lokalnog savjeta roditelja opštine Čoka za školsku 2021-2022 godinu. Atirun konopirendu je tudi pontjana, pekmito ta šaro, čukog vešik, hej, sudo i tonačana, kite za kusom, neć kite za kusom, keteš, iškole i vrevono, bolu, kine vezriš i resulu, bih ziš i ovašlot. Na osnovu ovlašćenja propisanim članom 78 poslovnika, Komisija za kadrovska, administrativna i mandatno imunitetna pitanja i radne odnose Skupštine opštine Čoka podnosi Skupštine opštine Čoka predlog rešenja o imenovanju lokalnog savjeta roditelja opštine Čoka za školsku 2021-2022 godinu radi razmatranja i usvajanja. Opštinsko veće opštine Čoka je svojim zaključkom sa 44. sednice održane 15. oktobra dalo je pozitivno mišljenje na predloženi akt sa predlogom da Skupština opštine Čoka usvoji akt. Obraćam se sekretaru Skupštine opštine Čoka, gospođi Eviri Monoki, da da kratko obrazloženje predloženog akta. Izvolite. Hvala, pozdravljam sve prisutne.
Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, članom 121, predviđa obrazovanje lokalnog saveta roditelja. U ovom članu piše da lokalni savet roditelja čine predstavnici saveta roditelja svih ustanova sa područja opštine, grada, odnosno gradske opštine, a predstavnici saveta roditelja biraju se svake školske godine. Istim članom daje napisano je, odnosno predviđeno je da bliže uslove u vezi načina rada lokalnog saveta roditelja zajednički propisuje ministar prosvete i ministar nadležan za poslove lokalne samouprave. Pravilnikom o opštinskom savetu roditelja u članu 3 predviđeno je da predstavnika roditelja i njegovog zamenika u opštinskom, odnosno lokalni savet roditelja predlaže svake školske godine savet roditelja ustanove, taj svoj predlog dostavi direktoru ustanove koji o tome donosi odluku. Direktor tu svoju odluku dostavlja skupštini opštine, a skupština je nadležna da u roku od 15 dana od dana prijema odluke direktora imenuje članove opštinskog saveta. S obzirom na navedene zakonske propise i podzakonske akte, donet je predlog o obrazovanju, odnosno o imenovanju članova lokalnog saveta roditelja opštine Čoka za ovu školsku godinu, staru školsku 2021. godine. Zahvaljujem se. Otvaram pretres menjitom itat. Da neko traži reč. Niko nije tražio reč. Zatvaram pretres bezarom itat. Koji za prihvatanje rešenja Kivana Zarovota za teatru Vodaša Nadat. Kiram sa ovozom, molim glasnemo. Hvala lijepo, ko sam sretan, konstatujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megala pitom, koji je uvijek zaštećan u ulogu advokatog. Prelazimo na razmatranje 6. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj rada opštinskog veća opštine Čoka za period od 1. jula do 30. septembra 2021. godine. Atirom konopiranje Totodih Montjana, Megvito Tašara, Čuka Krši i Krši i to načem Unkajana, Kitezerkusen, Juliš, Ejtör, Kitezerkusen, September, Hormica, Dikraj, Tredo, Idiso, Pravonat, Kozov, Jedan, Tiši, Naki, Ulavlja, Šarosov, Zarov, Otar, Zotja, Ošlot. Opštinsko veće opštine Čoka podnelo je Skupština opštine Čoka predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj rada opštinskog veća opštine Čoka za period od 1. jula do 30.9.2021. godine radi razmatranja i usvajanja. Pretpostavljam da će predsjednica opštinskog veća imati priliku da se obrati prisutnima ukoliko bude potrebe. Otvaram pretres povodom ove tačke dnevnog reda. Izvolite. Da li neko traži reč? Niko nije tražio reč. Zatvaram pretres bezarom itat. Ko je za prihvatanje zaključka Kivana Hotar za teatru Vodaša Nadat? Molim vas glasajmo. Kirem sa glasom. Hvala lijepo, krstujem svjetlen, konstatujem da je zaključak jednoglasno usvojen. Megala pitom je za robot, a zato tećam u logeratu vrtuk. Prelazi smo na razmatranje 7. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o usvajanju izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Čoka za period od 1. januara do 30. juna ove godine. Čuka i komunališke zvalovat, učitelji programa Kideser Husein Jona Rejto, Kideser Husein Juniš Hormici, Kteje Dide Sokravo Notko Zo Terzet, iš Megolušito Telje Kenše Ige i Vese Ongučar, Jona Knijete Kjerve Sulu Jelen Tiš, Elfoga Dašaro Sulu, Zaro Hotaro Zot Jovašla, a Heteš Napiren Dipont. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podano je Skupština opštine Čoka predlog zaključka o usvajanju izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja komunalnog preduzeća Čoka za period od 1. januara do 30. juna ove godine radi razmatranja i usvajanja. Komisija za budžet i finansije dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt, o tome je obavestila Skupština opštine Čoka sa predlogom da se da saglasnost na predmetni akt.
Obaveštavam vas da je predstavnik, odnosno direktor javnog komunalnog preduzeća, gospodin Vuko Mamatović, prisutan i po potrebi, ukoliko bude pitanja, on će imati priliku da odgovori na vaša pitanja. Otvaram pretres Magnetom Habitat. Izvolite. Ukoliko nema pitanja, ja ću zatvoriti pretres i prelazimo na glasanje u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko je za prihvatanje zaključka? Ivan Zadova, traži da treba podaš mandat. Molim glasanje. Hvala lepo. Kad sam sretan, konstatujem da je zaključak jednoglasno usvojen. Megalobitom je Zarovo, tada zato trećamo blagajatovatog. Prelazimo na razmatranje 8. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o prihvatanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada predškolske ustanove Radost Čoka za 2020-2021. godinu. A tirnko, napiren njucovih ponća, megbito tašara, čuka i prvim iškolašku redoviti intizmenj, kitezer hus, kitezer hus, ventiš munka i vremenotko za munka terine, megloviši tašara u solu, jedan tiš epoga tašara u solu, zarobotar za tjelošta. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnelo je Skupštini opštine Čoka predlog zaključka o prihvatanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana predškolske ustanove Radost za radnu 2020-2021. godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt i o tome je obavestila Skupština opštine Čoka. Predstavnik, odnosno direktorica predškolske ustanove, gospođica Danijela Štefanov je prisutna, ukoliko bude pitanja postavljenih, ona će naravno pokušati da da odgovore na ta pitanja. Izvolite, otvaram pretres, meni doma hitate. Zatvaram pretres, Bezarova Vitat, koji za prihvatanje zaključka Kivona Zarova da za tempu daša mandat. Molim zbacenu. Hvala lepo, kad sam se ipen, konstatujem da je zaključak jednoglasno usvojen. Megalopitom je Zarova, potav za to tećam uloga da fogod tu. Prelazimo na razmatranje 9. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o prihvatanju programa, predškolskog programa predškolske ustanove Radoš Čoka, Artur Rimko Naprijan, Kilenca Dikmunđanog, Megvito Tašarova, Čuka i Hrvim Ovodoj, programanog Iškulaškur, Edviti, programanog Jakova Dašarova Solu, Zahrova Tarzotija Voštot, Opštinsko vijeće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnala je Skupštini predlog zaključka o prihvatanju predškolskog programa predškolske ustanove Radost radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno mišljenje i o tome je obavestila Skupština opštine Čoka. Otvaram pretres, Magnetom Habitat. Da li neko traži reč, on je vladi neko za se ulaže. Niko nije tražio reč, zatvaram pretres. Bezarova Vitat, koji je za prihvatanje zaključka Kivana Zarova, tada za te podaša na red. Da li se neko uzdržava? Hvala lepo, konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megalopitom je Zarova, tada za to celo to je prišigala fobaptuk. Prelazimo na razmatranje 10. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o prihvatanju godišnjeg plana vaspitno-obrazovnog rada, dnevnog smeštaja, nege i društvene ishrane dece predškolskog uzrasta, predškolske ustanove Radost za radnu 2021-2022. godinu. Atvirom konopirant, tizadik pončanak, megbito tašara, čuka i vrvim i školaško redaduj, tinti izmen, kite za evocionet, kite za evocion, kete šmunke i vrvim otkuzu, nevelői oktató munkájáról, az iskoláskor előtti gyermekek nappali elhelyezéséről, ápolásáról és közétkeztetéséről szóló terv elfogadásáról szóló záróhatározat javaslat. Opštinsko vijeće opštine Čoka kao ovlašteni predlagač podnela je Skupštini opštine predlog zaključka o prihvatanju godišnjeg plana vaspitno-obrazovnog rada, dnevnog smeštaja, nege i društvene ishrane dece, predškolskog uzrasta, predškolske ustanove Radost za radnu 2021-2022. godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno predloženi akt sa sugestijom Skupštine da se isti akt
prihvati i da saglasnost. Prelazimo na pretres povodom ove tačke dnevnog reda i otvaram pretres da je neko traži reč. Zatvaram pretres vezano vitat koji je za prihvatanje zaključka Kilozarova transnotera pogledača na red. Molim zglasajmo. Da li je neko uzdržan? Hvala lijepo, kad sam sjepen, konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megalopitom u Ljavzaru, Votar Zotot, Salotuši i Gelejapu Goptuk. Prelazimo na razmatranje 11. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o radu osnovne škole dr. Tihomir Ostojić iz Ostojićeva za školsku 2020-2021. Godinu. Atem, kod opirem, Tizendirik Pontjanov, Negvito Tanšarov, ti su sami Mikloši, doktor Tihomir Ostojić, Anatana Šiškula, Kitezer Hus, Kitezer Husanje, gdje Šiškula je rovno otko zvuk, Munko je jedan tišina, ki uvavlja šaro osobu, zarobo transot je ošlot. Opštinsko veće opština Čoklaka, ovlašćeni predlagač, podlene skupštini, predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj radu osnovne škole dr. Tihomir Ostojić iz Ostojićeva za školsku 2020-2021. Godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno mišljenje na predloženja i o tome je obavestila Skupštinu opštine Čoka. Obzirom da je tu gospodin Antonije Cicmir, direktor osnovne škole dr. Tihomir Ostojić, i on će imati priliku, ukoliko bude pitanja, da odgovori na postavljena pitanja odbornika Skupštine opštine Čoka. Shodno tome otvaram pretres. Vidimo vitat. Izvolite. Ukoliko niko ne traži reč, zatvaram pretres vezano vitat i pitam odbornike koje za prihvatanje zaključka Ivano Zarovo da za te po našo nadat. Molim zglasajmo. Da li je neko uzdržan? Hvala lijepo. Konstatujem da je za zaključak većinom glasova usvojen. Megalopitum Zarovo da za to Salvatore Šigea Eafogatuk. Prelazimo razmatranje 12. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Ostojić iz Ostojićeva za školsku 2021-2022. Godinu. A te ljubo napirajte ti za enkete i pomoćana Pekvito Tašaro, ti su sedmi kloši dr. Tihomir Ostojić, Atanaš iškola, kite za husu neć, kite za husu onketeš, iškola je revanot zubnu kotero i neki uvalja šaro solo, zaro hvatar zvat javošlad. Opštinsko veće opština Čoka kao ovlašćeni predlagač podnio je skupštini predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Ostojić iz Ostojićeva za školsku 2021-2022. Godinu radi razmatranja i usvajanja. Naravno, i ovoga puta Komisija za prosvetu i omladinu je dala pozitivno mišljenje i o tome je obavestila Skupština opštine Čoka sa predlogom da se na akt da saglasnost. Otvaram pretres, smenitom obitat. Izvolite. Niko ne traži reč, zatvaram pretres, vezanom vitat. Pitam odbornike koji za prihvatanje zaključka Kivona potrebno za taj pogledaš od rade. Molim da se vam. Da li je neko uzdržan? Hvala lijepo, konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megalopitum je zaromata za to. Sada to je še igraja pogotuh. Prelazimo na razmatranje 13. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada osnovne škole Servo Mihaj u Padeju za školsku 2020-2021. Godinu. Antiru Konopinant iz Ehorme i Pontja, ali me bi to tašaro, pode i Servo Mihaj, a naš iškola, kite za Rukus, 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 kite Opštinsko veće Čoka podnijela je Skupština opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada osnovne škole Servo Mihaj u Padeju za školsku 2020-2021. Godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt i o tome je obavestila Skupština opštine Čoka. Pozdravljam direktoricu osnovne škole Servo Mihaj iz Padeja, gospođu Stanku
Radović, ona će imati priliku, ukoliko bude pitanja, da ta adekvatna odgovorina, postavljena pitanja odgovornika, otvaram pretres, meni to bi da. Da li neko traži reč? Ukoliko ne, i ovoga puta zatvaram pretres, me zaravnita. Pitam odbornike koji za prihvatanje zaključka, kima na zaravata za teatru u našem mele, oni odglasajmo. Da li je neko uzdržan? Hvala vam neko. Kad sam sjećam, konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megala opitom je zaravata za to, te sa ovdje, to je prišlige lepova tog. Prelazimo na razmatranje 14. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole Cerovo Mihaj u Padeju za školsku 2021-2022 godinu. Aptirni konopljen tizem neljeli pomoćanak Megbito Tašara, Podeji Cerovo Mihaj Atlan Šiškola, Kite Zehus Neć, Kite Zehus Omkepte Šiškola i Brevon Otkuzu, Unko Tervinak i Uvala Djašaru Sulu, Zarova Tavzot i Ovašlot. Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnosi Skupštini opštine Čoka predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole Cerovo Mihaj u Padeju za školsku 2021-2022 godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za prosvetu i omladinu dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt i o tome je obavestila Skupštinu opštine Čoka. Otvoren pretres, negativno bitrat. Izvolite, odbornici. Da li neko traži reč? Ukoliko ne, zatvaramo pretres, bazaramo vitar. Pitamo odbornike koji za prihvatanje zaključka Kivu Nazarov, odar za teatru Raša Mjade. Kirem sa vozom. Da li je neko uzdržan? Hvala lijepo. Konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megala opitum puljak zaru, hotar zotot, solotre pšigele, fogatuk. Prelazimo na razmatranje 15. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na izveštaj o radu osnovne škole Jovan Popović Čoka za školsku 2020-2021 godinu. Aktivni kod napirena Tizemzevi komućanak Megbito Tašara, Očuka Jovan Popović i Atlana Šiškola, Kite Zerhus, Endje Šiškola i Revanot Zumuka, Jena Tišina, Kiuva, Vljaša, Rosulu, Zaru, Hotar, Zotja, Obošlot. Opštinsko veće opštine Čoka, kao ovlašćeni predlagač podnane Skupštine opštine Čoka, predlog zaključka davanja saglasnosti na izveštaj rada osnovne škole Jovan Popović iz Čoke za školsku 2020-2021 godinu radi razmatranja i usvajanja. Otvaram pretres povodom ove tačke dnevnog reda. Magnitom avitat, izvolite. Ukoliko niko ne traži reč, zatvaram pretres bez avitat. Pitam odbornike Skupštine koje za prihvatanje zaključka Kiva Nazarova tada za tebe Boga naša nadat. Molim izglasajmo. Da li je neko uzdržan? Zahvaljujem se, kad sam sretan, postatajem je zaključak većinom glasova u svojim. Megala pitom i Zarova tada za to savodate Šigele Avogatuk. Prelazimo na razmatranje 16. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole Jovan Popović Čoka za školsku 2021-2022 godinu. A tirim konopiran tizem odeli ponća Megbito Tašara, Čuka Jovan Popović, Atan Šiškola, Kiti Zerhusenić, Kiti Zerhusom, Kete Šiškola i Grevanot Zumun, Katerina Kjuva, Ljašarov, Svozarov, Atarzot i Ovašlot. Ja sam malo pre zaboravio da pozdravim gospođu Zoricu Bugačić Čeleketić, direktoricu osnovne škole Jovan Popović Čoka. Izvinjavam se i sad koristim priliku. I naravno, ukoliko bude pitanja od strane odbornika, ona će rado odgovarati na odbornička pitanja. Je tako, direktorica? Tako je, hvala vam. Hvala vam. Otvoram pretres povodom ove tačke dnevnog reda. Da li neko traži reč? Niko ne traži reč, nemate priliku da odgovarate. Pitam odbornike koji za prihvatanje zaključka Kiva Nazarova tada za teatru u našem mjade. Ono je zbasano.
gospođa. Zahvaljujem se koji sam precipen. Konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megala pitum li zaru, vada za tot, saodat tevšeg erfogatog. Prelazimo na razmatranje 17. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na plan i program rada sa finansijskim planom Crvenog krsta Čoka za 2022. godinu. Atvirum konopiren tizenhedelik mondja, megvitotására a Csókai Vöröskereszt 2022-es évi munkatervének is programának a pénzügyi tervvel együtt történő jóváhagyásáról szóló záróhatározott javaslat. Opštinsko vijeće opštine Čoka kao ovlašteni predlagač podnelo je Skupštini opštine Čoka predlog zaključka o davanju saglasnosti na plan i program rada sa finansijskim planom Crvenog krsta Čoka za 2022. godinu radi razmatranja i usvajanja. Komisija za budžet i financije je dala pozitivno mišljenje na predloženja i o tome je obavestila Skupština opštine Čoka. Obzirom da je tu predstavnik predlagača Crvenog krsta, gospodin Manešev Miodrag, jesam dobro primetio da je tu? Da, tu je. On će imati priliku da da odgovore ukoliko bude pitanja od strane odbornika na ovu tačku dnevnog reda. Otvaram pretres smeni domovitati. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, zatvaram pretres domovitati. Pitam odbornike koji za prihvatanje zaključka, kim od zarova tada za teatru našo rade. Hvala lepo. Prosim se, ja konstatujem da je zaključak jednoglasno usvojen. Megala pitam i zarova tada za to treći hamburak, evo ga tu. Prelazimo na posljednju 18. tačku dnevnog reda, odbornička pitanja, a terim, ono pirem, tizenju ocelik pontjana, pengvito tašara, tonačnog i kjerdišeg. Izvolite, da li neko ima odborničko pitanje? Izvolite. Među nama odbornicima ima par odbornika koji nisu mogućnosti da prisustvuju u Skupštini opštine. Konkretno zbog posla i zbog vremena koje se održava Skupština. Samim tim, hteo bih da predložim da se Skupština s vremena na vreme održi posle podne, tako da bi oni bili u mogućnosti da prisustvuju u Skupštini i da samim tim učestvuju u radu Skupštine opštine Čoka. Hvala. Hvala. Da li još ima pitanja od strana odbornika? Obavestit ću vas o odredbama člana 102 Poslovnika Skupštine opštine Čoka. Znači, član 102, stav 3 i 4, citiram. Sednice Skupštine održavaju se po pravilu radnim danom. Sljedeći stav, redovna sednica Skupštine opštine započinje u 9 sati, a završava se najkasnije u 18 sati. Dalje, član 204. Predlog za donošenje i promjenu poslovnika može podneti 1/3 odbornika, odbornička grupa, na primjer SNS, Komisija za statutarna pitanja i normativna akta, kao i predsjednik, moja malenkost, Skupština opštine Čoka. Ukoliko ima ovakvog predloga, predlažem vam da vaša odbornička grupa sa potpisima svih odbornika pismenim putem podnese ovakav akt. Da li još ima pitanja? Ukoliko ne, ja vam se najljepše zahvaljujem. Želim vam dobro zdravlje, prijatan dan i naravno sve najbolje i najljepše. Hvala vam, krsan sipe. Hvala, također.